Od subote Real Madrid je ponovo vladar Evrope. Kraljevski klub je savladao Borussiju Dortmund u finalu Lige šampiona na Wembleyu rezultatom 2:0 i 15. put u svojoj istoriji osvojio trofej namenjen najboljem timu starog kontinenta. Da li će sjajna atmosfera finala Lige šampiona preneti se i na evropsko prvenstvo u fudbalu koje počinje 14. juna u Nemačkoj, a na kome učestvuje i Srbija sa našim Orlovima? Mi danas pitamo kolegu sportskog urednika Tanjuga Željka Vučkovića. Dobar dan, Željko. Dobar dan. I srećan put, je li tako još malo? Za koji dan? Za 8 dana. Pa to za 8 dana. To sve može prebrati. Ali ajde prvo da vidimo šta nam se to desilo. Kažu, fudbal je igra u kojoj Real Madrid na kraju dobija. Je li to tako? Real dobija finala. Kao što je rekao Mourinho, finala se ne igraju, finala se pobeđuju. Real ima 9 od 9 finala Lige šampiona. Je li tako? Da. Svih 9 poslednjih. Svih 9 su dobili, da. Je dobio. Dobili Neće su i se ovo. Zaustaviti. Da, i to po nekom istom scenariju. Posljednje dve titule, tri, čini mi se, su uzeli skoro na isti način. Dakle, u četvrtfinalu ih Vile nosaju, prolaze u 90. minutu. Sad u polufinalu protiv Bajerna. Sad su imali penale protiv Citya, pa preokret u 90. minutu i nadoknadi protiv Bajerna. Pa onda ono prvo poluvreme gdje ne postoje, gdje Dortmund promašuje zicere, dve, tri šanse. I onda kako to lijepo dođe u fudbalu, kazna uvijek, nepisano pravilo. Utakmica se igra do kraja i na kraju... Real te kazni, znači. Real te uvijek kazni. Uvijek kazni. E to što pričaš... Svi sportisti uvijek u bilo kom sportu kažu da je Real. Kraljevski. Nema šta. Dobro, ali Borussia je od početka utakmice delovala opasno. Da, ali to sad znamo mi. Za 6 mjeseci se niko neće... Dobro, ajde da prokomentarišemo. Dobro, da. Da, krenuli su onako... Kao još je sveže to sve. Da, krenuli su dobro, iznenađujuće. Ja mislim da je sem te grupe, ogromne armije navijača Reala i Španije, dakle, namjerno kažem navijača Reala i Španije, ne mislim da su navijači Barcelone ili neki drugi klubova navijali za Real. Mislim da je ostatak sveta navijao za Dortmund iz prostog razloga, eto, navijamo za slabijeg. Ili ajmo sad nešto novo. Pa da. Malo ali, da, dobro. I tako je lepo krenulo, ali nekako znali smo, predosećali smo da kad promašiš ono što je Borussia promašila u prvom poluvremenu, da kazna dolazi. Ali kazna nije došla tek tako, samo od sebe. Nego je Ancelotti lepo u poluvremenu, pošto dobro, čovjek... Dobro, imali su šanse da triumfuju. Da, ali imate šanse. Dobro. I onda jedan veliki klub ima jednog velikog trenera koji to lepo im kaže, momci, to nije bilo dobro. On nešto složi, kako je sam rekao, samo je pomerio jednog igrača. I tamo negde od 50. minuta je na terenu postojao samo jedan tim. I krenuli su da ih pritiskaju i bilo je ono žargonski gol je visio u vazduhu. Prvi gol su dali iz kornera, posle centar šuta krosa. Pre toga su imali dva ista kornera, dva ista pokušaja, znači sve isto. Samo je lopta dva puta otišla preko gola, a treći put u gol. Dakle, ništa tu apsolutno nije slučajno. Na tom nivou nema greške. Sjajnu izjavu je dao, danas sam pročitao, čovjek koji je fudbaler Reala, koji je dao odlučujuće golove protiv Bajerna u polufinalu, kome je prva titula. On je rekao, ono, završila se utakmica u transu, sam uzeo sam Ligu šampiona, a ovi se više i ne raduju, jer je nekima peta, šesta. Tako da. njima je to, što bi rekli, običan dan u kancelariji, kao uzmemo Ligu šampiona i idemo u Madrid da slavimo. Dobro, da. A Borussia je, ono, otprilike, ja mislim da će taj Wembley samo da pamti po lošem, jer su oni i drugi put izgubili u finalu. Jeste, 2013. isto na Wembleyu, protiv Bajerna. Tada nisu bili outsideri kao sada. Tada su bili, onako, imali su jako dobar tim, primili su gol onako u finišu. Arjen Robben je dao gol. Subotić je igrao tada za Dortmund. Možda su bili bliži tituli. Nego sada.
Ali eto, drugo vezano finale i poraz ostaju samo na onoj tituli kojoj su se najmanje nadali 97. kad su bili outsideri protiv Juventusa pa su pobedili. Tako da, ali Dortmund je jedan veliki klub koji ima fantastične navijače koji su i sada u Londonu pokazali tu emociju i ljubav prema klubu. Mnogo lošeg im se desilo. Prošle godine su u posljednjem kolu imali čistu situaciju da osvoje titulu Bundesligi. Trebalo je samo da pobjede na svom terenu. Oni nisu pobjedili, ali to je futbal. To je futbal. Mora da se tuguju, ali nekako najviše tuguju navijači Dortmunda u posljednje vrijeme. Nekako se tako na kraju podesi. Ti si malo čas rekao, dakle, u kojoj minuti je sve bilo jasno da će Borussia izgubiti, odnosno da će triumfovati Real Madrid? Tako, onog trenutka kad je Carvajal dao gol, to je već bilo kraj. Znao, bilo jasno da ne mogu da se vrate. Ali već na početku drugog poluvremena se videlo da na terenu da Real preuzima dominaciju. U prvom poluvremenu je lopta onako išla lepo od noge do noge kod igrača Borusije. Da, oni su bili konkretni. Da, bili su, imali su akcije, imali su šanse. Imali su šanse, da. Real nije postojao. Ali onda u drugom poluvremenu kvalitet... Pa što se desi u tom? Ništa? Ne. Jednostavno, kvalitet dođe do izražaja. Dakle, fudbal je jedna... Utakmica od 90 minuta. Tako je. Fudbal je pre ili kasnije kvalitet dođe do izražaja. I onaj ko je bolji u nekom trenutku će da to pokaže. Da, tačno je, možeš na jednu utakmicu, na neku grešku, neku šansu i tako dalje, ali imali su tu šansu i nisu iskoristili. Posle taj pad koncentracije, posle primljenog gola, posle ogromna greška početnička, lopta o noge Bellinghamu i lagana realizacija, dakle glava. Jasno. Pritom, glava je vrlo važna. Dakle, kao u svakom poslu, ovo je posao. Fudbal je posao. Na tom nivou je posao. Dakle, imali smo s jedne strane momke koji prvi put igraju utakmicu tog nivoa i momke koji su već 5-6 puta to osvojili. I kako utakmica prolazi, njihovo samopouzdanje raste. Oni znaju, oni su na nekim prethodnim utakmicama znali da izjednače u 90. minutu pa da, ili da igraju produžetke pa da dobiju na penale ili da se brane. Ukratko, to je karakter koji ima Real, taj pobednički mentalitet. Ima nešto u tom dresu. Kad obučeš dres nekog velikog kluba, ne mislim samo na Real, nekako mnoge drugačije... Same idu. Ali zaista je tako. Zaista je tako. Da, tu ima dosta toga. Dosta je to iz glave kreće. Taj dres uvek da nešto. Jasno. Kao što mnogi igrači dobiju motivaciju kada obuku reprezentativni dres. Tu nema... Ma da, znamo po ovim domaćim. Pa jeste, tu nema nikakve dileme. Tako da veličina kluba formira i samopouzdanje koje imaju ti igrači. Da. I sad Real Madrid slavi. Definitivno neko više, neko manje, neko pokazuje, neko dane. Ali Toni Kroos malo je tužan. On se zapravo raste, odlazi čovjek u penziju. Je li tako? Sa ovom titulom. Ja bih pre rekao da su svi tuženi od njega. Jer je on sam tu odluku doneo pre 2-3 nedelje. Je najavio, verovatno razmišljajući da onako kako pravi šampioni odlaze kad su na vrhuncu. Ako mene pitate prerano sa 34 godine, jer ako jedan Luka Modrić gura u 39, ali Kroos je Nemac i očigledno ima drugačiji način razmišljanja. Polovina njegovog plana da se povuče na savršen način je već ostvarena. Dakle, uzeo Ligu šampiona, a druga polovina, on se vratio u reprezentaciju posle dve godine pauze. Ako je plan da osvoji titulu prvaka Evrope sa Nemačkom, to bi bio savršen kraj. Sve ove priče voljeli bismo da se predomisli. Čak je bila jedna sjajna scena kad uzima medalju, kad mu predsjednik UEFA Čeferin nešto priča i ovako mu govori prstom, nemoj da se povlačiš, još si nam potreban. Ali mislim da je Toni Kroos doneo tu odluku i da nema nazad. U ostalom, dugo traje. Kolega Veljko mi je šapnuo, ali Natalija, da znaš, njega ima ko da zameni. Na klupi su pariš troje, četvoro, toliko dobrih. Na kojoj poziciji on igra? On igra centralnog veznog i to. Znači, on ima zamene. Dakle, zamene su igrale već ove sezone. Jedan od njih je ovaj mladi Francus Tchouameni koji nije igrao u finalu jer je bio povređen.
ali dobar deo sezone je odigrao. U Realu nema, ništa se ne radi bez plana. Real je... Znači, neko se već spremao i spremao za to, je tako da ga zameni? Neko je već spreman, tako da tu nema dileme. Real to radi unaprijed. Real, ja mislim da je pitanje dana kad će da promoviš Mbappea. To će da bude jedan novi tim. Real je... Mnogi su fudbaleri veliki prošli, mislili smo da bez njih ne može, pa dođu novi. Kad je otišao Ronaldo, bilo je o, šta sad? Ali pre Ronalda i Raul i još neki, ali stalno dođu neki novi. Tako da, i doći će, evo sad je došao Bellingham koji vodi tu ekipu. Čekaj, gubili onda finale Lige šampiona smisao? Ne, nikako. Znači, još je zanimljivije. Liga šampiona je nešto najlepše što postoji u evropskom samim tim i svetskom klubskom fudbalu. Zato što se zna ko pobeđuje to. Pa ne zna se. Pa Real jeste dominantan, ali nije to baš toliko. Znači, pretprošle godine, u posljednje tri bili su dve šampioni, pa je bila pauza jedno tri godine. Ok, ja su uzeli najviše titula u ovoj deceniji, ali imao je Real i 30 godina pauze bez titule. Tako da u tome je draž fudbala. Ali čini mi se da je osnovni preduslov da osvojiš Ligu šampiona je da pobediš Real. Ako pobediš Real, onda... Onda, dobro. I sa tom atmosferom odlazimo svi nekako, naravno, ti i vi koji idete u Nemačku na evropsko prvenstvo. Ali s kakvom atmosferom naši Orlovi idu tamo? Pa idu sa fantastičnom atmosferom iz prostog razloga što prvi put idu i što nas nije bilo... Posle 2000-te, kad je još Pixi bio igrač i kad smo se zvali SR Jugoslavija. Znači prvi put kao Srbije idemo. Prvi put kao Srbija, prvi put posle 24 godine i hvala Bogu, konačno. To smo pričali pre 6 meseci kad smo se... I ti si to dočekao i rekao si. Pa eto da, ja sam zaista... Nisam bio te 2000-te na evropskom, eto, to mi je bio neki, još sam bio, ajde, mlad. Ali da mi je neko pričao da ću toliko da čekam, ne bih verovao. I ja sam pristalica one, da. Bilo je tu, naravno, mnogo loših okolnosti, mnogo okolnosti za koje čak ne možemo ni da krivimo naše fudbalere. Pa nećemo, gledamo unapred. Nema veze, sad su... Evo, ajde, šta nam je prva prepreka? Naravno, čujemo se, vidimo se, javljaćeš se. Da, pa nema mnogo filozofije. Dakle, mi moramo, za razliku od Katara, kad smo se onako na jedan fantastičan način plasirali pobjedom protiv Portugala i samim tim podigli lestvicu i dali neki optimizam ljudima, navijačima, da krenu sa licitiranjem da li smo prvaci ili smo u polufinalu. Sad smo otišli onako sa manje stila, ali smo otišli. I to je ono što i sam selektor voli da naglasi. Evo sad je, pre neki dan je u petak je držao konferenciju za medije, onako dobre volje i kao, jel se sećate kad sam vam rekao u oči utakmice sa Bugarskom u Leskovcu, kad nas je pitao jel hoćete sutra da se plasiramo ili da pobedimo Bugarsku? Šta vam je kao važnije? Eto. Naravno, odgovor je bio da pobedimo i da se plasiramo. Nisu pobedili Bugarsku, ali to se više niko ne seća. Jer sad idemo i igraju na evropskom prvenstvu i to je ono što je najvažnije. Moramo da budemo realni. Dakle, jako je teško u sportu biti realan. Uopšte u životu je teško biti realan. Dobro, ali moramo da navijamo. Tu možemo da budemo nadrealni. Ja volim da upotrebim izraz mladelački. Niko ne može da nam zabrani da se ložimo. Tačno. Imamo priliku da se ložimo. Ok, ide nam taj raspored kakav je, takav je. Ide ta Engleska na početku. To je utakmica koja nam je onako za uživanje. Ako izgubimo, izgubimo, nema veze, idemo dalje. I onda se ložimo da ove dve protiv Slovenije i Danske da osvojimo 4 boda pa da prođemo. E, ako onda prođemo, onda je naš karakter na jednu utakmicu, onda s nama sve moguće. E, to je ta stepenica koju nismo napravili takođe od 2000-te. Dakle, mi smo ove 24 godine, pošto smo mi onako majstori da komplikujemo stvari. Uglavnom smo išli na svetska prvenstva gde se teže plasirati nego na evropska. Pa da, prosta logika. Ali mi to tako nekako zakomplikujemo. Ali nismo uspevali ni na svetskim prvenstvima da napravimo taj pomak, da uđemo u drugu fazu i da onda uđemo u nokaut. Nokaut sistema, to su potpuno drugačije utakmice. To je druga glava, jedan meč, to sve se može da se odluči.
I da ne ponavljam, svi će reći isto. Plasman u osminu finala bi bio fantastično. Dakle, to bi bilo sjajno. Nešto ali, meni govori. Ali mi tamo, kad bismo prošli u osminu finala, to bi... Mi nikome ne bismo bili rival za poželjeti. Ali polako, o tom potom. Tako da, ali o tom potom. Ali evo, biće teško. Stvarno će da bude teško. Danas je koji? 3. jun, a mi se čujemo već, pa ćemo da vidimo dok li smo stigli. Da te ja pitam kao što Pixi nas. Jel se sećate tad kad sam pitao? To ću ja tebe da pitam kad se budeš uključivao iz Nemačke. Mnogo hvala na današnjem divnom razgovoru. No.